Evo, videli smo šta ste radili. Roditelji su vas nagradili aplauzom, znači da su i oni zadovoljni kako ste radili. Svi koji su danas polagali za žuti pojas, nek izađu korak naprijed. Vasilije, dobro, vi ste danas polagali za žuti pojas i položili, ja vam čestitam. Vasilije, nazad, vas dvojica za narandžasti, izađite. Vas dvojica, vi ste danas polagali za narandžasti pojas i položili, ja vam čestitam. Zeleni pojasovi, svi ste polagali, izađite. Opet se gurate, širite se malo, brate. Vi ste danas polagali za veliki pojas, to je zeleni pojas. Malo je bilo onako, neki su imali tremu, ali na treningu se radi mnogo bolje. Ako je Marko, znamo da ti imaš tremu i veliko, tako. Vasilije, vi ste danas polagali za zeleni pojas i položili, ja čestitam. Šta je Marko, pa naprijed. Vas dvojica, videli ste danas, znači, jedan velik pojas, to je plavi pojas, odradili ste sve bez greške, danas položili za plavi pojas, čestitam. I videli ste polaganje za jedan velik pojas, brown pojas, znači, mogu raditi sve tehnike, od šutnog do brown, moraju da znaju na pamet, jer ne znaju šta ćemo ih pitati. Znači ono sve što se radi prvo za žuti, za narandžaste, za zeleni, za plavi, pa tek onda za brown. Znači moraju da znaju mnogo, mnogo tehnika. Položili za brown pojas, čestitam. Prstavljeno. Kad budem sad rekao, polaganje je završeno, nemoj vidjeti, tu ćemo da se slikamo, jesmo se razumeli? Je li jasno to? Prstavljeno. Polaganje je završeno, zdravo! Jedni pojasni, svi ovdje.